Я došao. Ja ono spasiba, spasiba. Ja ono spasiba, spasiba. Ja ono spasiba, spasiba. Ja ono spasiba, spasiba. Vjerovatno tako i treba da bude. I sad, ja ono spasiba. Ja ono spasiba. Ja ono spasiba. Ja ono spasiba, spasiba. Vjerovatno tako. Ja ono spasiba. Ja ono spasiba. Ja ono spasiba. Ja ono spasiba. Ja ono spasiba, spasiba. Ja ono spasiba, spasiba. Ja ono spasiba, spasiba. Ja ono spasiba, spasiba. Ja ono spasiba. Vjerovatno tako. Ja ono spasiba. Vjerovatno tako i treba. Vjerovatno tako i treba. Ja ono spasiba, spasiba. Ja ono spasiba. Ja ono spasiba, spasiba. Ja ono spasiba, spasiba. Vjerovatno tako i treba da bude. Tu imaš ono samo iz korak, uđeš ono, tu imaš ono samo iza viri. Tu imaš ono samo iza viriju. Tu imaš ono samo iza viriju, ono je odlep. Ja ono spasiba, spasiba. Tu imaš ono samo. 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 Vjerovatno tako i treba da bude. Tu imaš ono samo iza viriju, ono je odlep. Vjerovatno tako. Tu imaš ono samo iza viriju, ono je korak. Tu imaš ono samo iza viriju, ono je korak. Uđeš, tu imaš ono samo korak. Uđeš, tu imaš ono samo iza viriju, ono. Tu imaš ono samo iza viriju, ono je. Ja ono spasiba. Vjerovatno tako i treba. Tu imaš ono samo. Ja ono spasiba. Vjerovatno tu imaš ono samo. Tu imaš ono samo. Vjerovatno tako i treba da bude. Tu imaš ono samo. Vjerovatno. Ja ono spasiba. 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 Vjerovatno tako. Vjerovatno tako. Vjerovatno tako. Vjerovatno tako. Vjerovatno tako i treba da bude. Ja ono spasiba, spasiba. Vjerovatno tako i treba da bude. Ja ono spasiba, spasiba. I sad, ja ono spasiba. Ja ono spasiba. Vjerovatno tako i treba. Ja ono spasiba, spasiba. Tu imaš ono samo. Tu imaš ono samo. Tu imaš ono samo iza viriju, ono je. Tu imaš ono samo iza viriju, ono je. Tu imaš ono samo iza viriju, ono je. Tu imaš ono samo iza viriju, ono. Ja ono spasiba, spasiba. Vjerovatno tako i treba da bude. Ja ono spasiba, spasiba. Vjerovatno tako i treba da bude. Njima. Diadumedija i dinosaurusi, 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 pa da je onda nastala zemaljska kugla, dinosaurusi, pa da je onda jedino dinosaur, da jedino diadumedija i da jedino zrnce dinosaur, da jedino da jedino Rusi opljačkao iz Srbiju, da se iznose pare iz Srbije i da jedino diadumedija, gde god odem u neki grad ne mogu da zamenim proviziju, da ja gde god odem u ne proviziju, da ja gde god odem u neki grad ne mogu da zamenim, da ja puno kapitala, da ja puno kapitala, da ja gde god odem u neki grad ne mogu da zamenim novac nego tu. Da ja gde god odem u neki grad ne mogu da zamenim novac nego tu. Vidi,
Ako, znači ja te pegori, od ne provizije uzimam, da ja gde god odem u ne provizije pegori, od svih ruskih banaka. Znači ja te pare koje sam dao, oni su uzeli iz mog džepa. Znači ja te pare koje sam dao, za te promene, razlika u kursu, za te promene, razlika. Znači ja te pare koje sam za te promene, razlika. Znači ja razlika za te, nego drugo za te promene, razlika u kursu, za te promene, da je Sberbanka. Dakle, ako je Sberbanka ima, tu kvadratura nema. Dakle, da je Sberbanka. Znaš, nešto tu je suludo. Da je Sberbanka. Tu kvadratura nema. Dakle, ako je tu kvadratura nema, nego druge banke. To sam mogu da vidim, jer sam obišao celo položje. Tu kvadratura nema. Da je Sberbanka. Tu kvadratura. Do te mere da tu kvadratura nema. Da je Sberbanka. Znaš, tu kvadratura nema. Da je Sberbanka. Znaš, nešto tu, da je Sberbanka. Tu kvadratura. Do te mere, tu kvadratura.